E, dobro, znači, ovde sada sa nama doktor Vanja Milošević. Doktore, dobro dan, dobro došao. Uvek nekako ga izvučemo tamo i sa dežurstva ili čovjek koji je stalno u toj akciji i hvala na tome. Sad vodim računa o jednom starom, a meni vrlo dragom, u stvari najdržem čovjeku. Moj otac je u dosta kritičnom stanju, tako da ova emisija neka bude posvećena svim starim ljudima koji se bore i kojima treba pomoć, a mi smo tu da im pomognemo, tako da ja nastupam i kao profesionalac, neko kome to i obavez i dužnost, ali neko ko daje primer kako bi svi drugi trebali da se u takvim situacijama ponašaju. Evo, danas je, kad pričamo o tome, dakle, 15. juni je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad starima. I neko se brine o svojim roditeljima, o starima, a neko ne i naprotiv čak i ide to do nekih drastičnih situacija. Sve više je zetova, sinova, ćerki, čak i unuka koji dižu ruku na starije osobe iz različitih pobuda. Uglavnom to neka materijalna, ko zna kakva korist od starog čovjeka možda se iščupa, ali eto, ljudi ponekad jednostavno postaju zveri, više to nema veze sa ljudi. A usput i zaboravljaju da će oni jednog dana biti stari. To mi nikada, doktore, nije jasno. To mi nikada neće biti jasno. Evo, pogledali smo taj, nećemo je ponavljati, naravno, reportažu. S jedne strane smo imali tu vrstu manifestacije, odnosno nekog obreda, a s druge strane smo gledali otvaranje jednog našeg tunela, više tunela, u stvari na koridoru 10, pa jedan tunel, drugi tunel, jedan ovako, drugi onako, ali u svakom slučaju tu je na našim gledalcima da prosude, procene i tako dalje. Mi se ovde bavimo humanitarnim temama, humanim temama, humanim pričama i bijemo bitku već tri godine, pune tri godine, da se pre svega zdravstvo vrati u škole, što je strašno važno, a s druge strane edukujemo i trudimo se da nekako na taj način napravimo neku vrstu prevencije tako da se što više žena odluči na te preglede da bi predupredili ono najstrašnije. Pa ja da se nadovežem na prethodnu govornicu koja je divno govorila i rekla da u stvari najvažnija uloga u životu je da se ostvarite i da imate mogućnost za potomstvo. Jedan od mojih velikih razloga zbog čega sam danas specijalno u ovoj emisiji sebi dozvoli da budem na neki način domaćin. Ne na neki, na pravi način domaćin. Je da pozovemo ženu koja bi trebala da dođe svakog trenutka. To je jedna žena heroj, žena koja je rodila 15 dece. Hoću da našim gledaocima, pre svega gledateljkima, budemo dovoljno inspirativni. Da dovedemo ženu koja će na svom ličnom primjeru da pokaže da biti majka jeste najuzvišenije. I kao što imam knjigu koju sam neposredno dobio pred ulazak u studio, Matrijarhat civilizacije, šta može da spasi i čovečanstvo i sve nas je da takvih žena bude što više. Ja se nadam, pošto je... Ja sam sada dobio ovdje jedan SMS od naših ovdje drugara da je upravo tu. Evo, ja mislim da... Bravo, možda je stigla. E, da, ona sad stiže, odlično. Bravo, bravo, bravo. Evo, dobar dan. Poštovanje, gospođe. Ovoj ženi trebamo svi da ustanemo. Miro, drago mi je da ste došli, posebno mi je zadovoljstvo što, eto, mi smo trebali prošle emisije da, ja mislim, ali zamislite ženu koju ima i koliko ona ima obaveza. Mnogo mi je drago što ste došli, Miro. Hvala. Ja moram da vas pitam, pre svega, kako ste? Odlično. Dobro ste? Pa dobro, znam da ste odlično, trebalo bi da ste odlično, posle svega toga što ste uradili, pre svega za sebe, za svoju porodicu. Poklonili ste život 15 dece. Hvala vam na tome. Daj Bože da se tako neko, ajde da kažem, da sklanjamo tri puta, pa bi bio opet fantastičan učinak, jedan po 15 dece svako kad bi... Ne bi taj bela kuga imala toliko maha, je li tako? Evo, ja prosto ne mogu da ne izrazim svoje oduševljenje i svoje zadovoljstvo što je Mira našla vremena da dođe, jer je ovo najbolji način da pokažemo ljudima, svim onima koji nas danas i sad u ovom trenutku gledaju da biti majka i nije tako teško, a biti majka 15 puta je podvig, je prosto herojstvo. Ona je i bila majka šampion, majka heroj, to je ta dama o kojoj smo često pričali u emisiji. Pričali smo i u onom velikom i humanitarnom koncertu 8. marta kada je Željko Samardžić nju proglasio i zvanično, mada njoj ne treba.
nikakva zvanična titula, dovoljno da pogledate 15 deci. Koliko unučadi, Miro? 22. 22. To je jedna reč. Jedna čerka ima već 9. Ona živi u Arilju tamo. Jel vidite kako se to nastavlja ta lepa praksa. Nek su svi živi, zdravi. Evo, nešto da ja ne preuzimam tvoj posao. Ne, ja sam veliki uživanje. Ovo je zadovoljstvo. Ja sad mogu vidjeti čuti. Svako iz svog ugla da priča i da podelimo tu priču. Pre svega kada ste dobili ste prvo dete, tako? Da li ste imali neku viziju u tom smislu? Da li ste mogli da pretpostavite da će to doći do broja 15? Ne. A opet možda i inspiracija nešto. Nemam brata, nemam sestru. I onda baš zbog toga neki veći podvig. Teralo me da imam što više dece, da moje dece imaju s kime da se druže, da podele svoju i tugu i radost. I... Pa delili? Da. Oni su uvek, oni su uvek vezani, ako ne telefonima, preko interneta i već kako je. I su sada, pretpostavljam, već svi otišli, većina njih otišla svako na svoju stranu. Da. Koliko je... Pa nije ona žena, koliko imate, smijem pitan za godine? Smijete, slovo. 53. Pa dobro, to je mlada žena. Ali već 20 i koliko? 22 unučati. 22 unučati. Da mislite, to će biti jedno malo mesto Arambušića. Jo, ja, pa dobro, sad su pomešani. Da, sad kako se snalite sa imenima? Ne mislim na decu, mislim na unuku. Pa super. Da. Jel ima ono 22? Tu sam. 19? Nema. Tu sam. Nema, znate pa koje? Nikad se tako ne... Šalim se, svako nemojte, ima pa moram ne, malo ne, ali svako ima svojih da se oni nikad ne mogu skupiti. Mi se vidimo svi između sebe, ali ne može se skupiti stalno. Nikada niste uspeli da napravite? Pa ne može. Napuni se kuća, ali nije to da dođu svi. Jedan put je bilo i onda mi verujte, sad mislim malo je... Da mi je došlo, što kažu oni naši stari, i da se napijem. Da, festival. Ozbiljno. Mislim, kažem, od sreće. Tad smo skupili svih 15 i unučića, koliko je bilo i dece. Svi zajedno? Svi zajedno. I to je bilo u Šapcu kad je bila svadba. Mi se ćerka udavala. To su te lepe, velike stvari. Neko se, doktore, javlja da čujemo ko. Izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan, odakle? Poštovani gospodine, mi su vama i vašim telu i vašim gostima. Želim iz Prolom Banje, želim ovom prilikom samo da vas sve skupa pozdravim. Ovdje mi je osoba mama, pošto nam je dete na večeri u Prolom Banji, pa da vas pozdravim i da se zahvalim jednoj mladoj gospodici Miljković Dragani, koja nas je primila u njenoj vili. Vila je prelepa, lepša je svaki od hotela i da se zahvalim puno njoj i ovim klinu gde je dete išlo na terapiju u bazenu, gospodinu Zlatku i Zagamina i Zeku, Kristini Valentini. Hvala vama puno, dakle zahvalili ste se, iz Prolom Banje gospođa zvala. Ja sam mislio da će malo da dotakne jednu drugu dobro, priču. Dobro, žena je zahvalna. Ali u svakom slučaju tako je, bravo. Lepo je što ljudi pomažu jedno drugima, a lepo je kada dobijete zahvalnost. Ponekad je to i najveća nagrada. Pa jeste, nego nekako mi se čini da ne bežimo puno o teme, jer vi ste napravili jedno herojsko delo. I sad možemo malo da pričamo, doktore, i o tome, ja ću vas sad pitati, koliko i kako ste pomoć u državi imali? Pa nešto slabo. Nešto slabo. Pazite, ovdje je naš stol, skroman stol. Imamo 3 stolice, 2-3 knjige ovdje stolu, malo kafe, evo, predpoznaćete, pijete kafu? Da. Pijete. Pa pričamo otvoreno sve, evo, što, neka čuju i oni koji su... Imate neku penziju, Miro, ili imate neki, osim tog dečki dodatak? Nemam ni dečki dodatak, nemam ništa. Kako je to moguće? Moguće i sve. Gdje god sam otišla. Ja sam, ozbiljno, socijalnu pomoć sam išla, tražim jednokratnu. Rekli su mi da ja mogu, da sam ja mlada, mogu da idem da radim, što sam i pokušala, pa na kraju sam i napustila, jer nisu redovne plate, ne mogu ništa s tim, jer dosta računa, obaveza, kao što znate, a i dece puno, i onda traže. Kako možete negdje kad odete, kad se okupe oko vas, bar jednu čokoladnu bananicu da ne ponesete? Mislim... Ne, pričat ćemo sve vama puno otvoreno, pa neki tamo sad budući ministar... Mi dolazimo u totalni nonsens da stimulišemo mlade žene da rađaju, a onda kada nam se desi slučaj kao što je gospođa Mira, mi onda kao državi, kao sistem zatajimo. Evo, ja sada iznosim onako javno svoje razmišljenje. Mislim da ako je iko...
vreda nacionalne penzije u ovoj zemlji, to je gospođa Mira. E, ajmo sad. Ne mislim da time vređam bilo kog sportistu ili glumca, ili svi su oni na svoj način doprineli ovom društvu, ali mislim, ako smo vrlo realni, da niko više nije pridoneo ovom društvu nego gospođa Mira. Pa ja sad hoću da kažem ovako, da apelujem na našeg premijera, na Aleksandra Vučića, da ono što je naumio je to sprovede zaista 100% u delu, a to je da se okruži operativcima, ljudima koji će da ne da kriju od njega neke stvari poput ove priče, nego jednostavno da urade nešto, pa kada dođemo u kontakt, da svi sa ponosom kažemo da ova gospođa je to uradila, ova žena je to uradila za nas, za državu, i ima nešto da osnovno, da ne mora da se zlopati, da ima dovoljno za tu decu da nahrani, da svako dete dobije čašu mlijeka. Ne preko toga, ali da imaju to. Evo, ja ću samo da dam jedan mali šlagvort na celu priču. Skoro smo bili svedoci da u Švajcarskoj je bilo referendum, znači mislim da je prošle nedelje bio referendum, na kome su se građani izjašnjavali otprilike da li samim time što ste živi i što ništa ne radite imate 2,5, 3 hiljade, znači samo tim što postojite. U Norveškoj i zemljama Skandinavije na prvo dete mislim da se dobije preko 7 hiljada, na svako sledeće imate skoro 20, da sad ne baratam nekim velikim brojkama. Ali sad zamislite paradoks da u našoj Srbiji u kojoj smo svedoci da nas ima sve manje, da je ta bela kuga na pragu, ako već nije zakoračila, da imamo bukvalno žene koje imaju jedno ili eventualno. Ja sam skoro vidio jedan podatak da, ne znam, 20 porodica ima samo dvoje dece, a da samo 12% porodica u Srbiji ima troje dece. E sad zamislite, ja iskreno, evo, koliko, 20 kusur godina radim ovaj posao, ne znam za ženu koja je rodila 15 dece. Mislim da ih i preko 10 ima vrlo malo. I sad, paradoks, da ova žena treba da zavisi od dobre volje koju je imala od strane pojedinaca, ono o čemu smo mi pričali kroz silne ove emisije, da dobrih ljudi uvijek ima, ali ona i njena porodica, pre svega njena deca, ne smije da zavisi od toga da li ja, vi ili neko imamo dobru volju, nego sistemski ova država je dužna, ako je bilo prema kome dužna, dužna prema ovoj gospođi. Ajte vi sad, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan, Svetlana iz Zemuna. Dobar dan. Evo, odmah da podržim doktora i da se nadovežem, zato što ja sam pravnik i u penziji jeste, da ovoj ženi čestitam i nažalost da kažem država zatajila, da više ne, mislim da ne ponavljam ovo što je rekao, ali mi toliko kasnimo sistemski rešavanje. Jednom nešto rešimo i onda to traje zato što nismo u stanju da promenimo. Ovo pod hitno što rekao doktor, pa nego šta nego nacionalna čoveče, pa neću da pocenim, neko nešto učini humano delo pa dobije nagradu veliku, ne znam, nekog spasi mačku, eno, ili ne znam gde, iz drveta i to. Pa ovo je zaista primer koji treba odmah procesuirati, što bi se reklo sada ovako aktuelno, i poslati svim institucijama da se pod hitno dobije nacionalna penzija za gospođu. Hvala puno na podršci. Hvala puno na podršci. Rekli smo, i još jednom ću da kažem, dakle, ja mislim, kad neko radi toliko koliko radi naš premijer, možemo da kažemo ovo i ono, ali on čovjek izgara na svom poslu. I ne može verovatno da milion pojedinačnih problema, nemoguće je. Ali zato predlažem vam, doktore, se slažete da na to mesto bude postavljen čovjek koji će moći i imati i morati da ima vremena za ovakve stvari. Evo sad ću još jednu stvar, apsolutno sam tu pravo, ja ću još jednu stvar da vam kažem. Sve lepo, i koridori, i tuneli o kojima smo pričali, i železare, sve je bitno i treba da postoje. Ali ako nemamo zdravlje, ako nemamo ovako zdravu reprodukciju, sve onda to pada u vodu. Prosto gubi smisao. Znači, divno je sagovornica pre mene rekla, najvažnija stvar koja nam se dešava i koja treba da nam se desi je briga o zdravlju. I pre svega briga o porodici. Mi smo čak i u jednom trenutku i pokrenuli tu inicijativu i ne znam zašto ne postoji, ali bukvalno ministarstvo koje će da se brine o ovom. Jer sva su ministarstva možda bitna, ali ministarstvo koje će brinuti o porodici je, mislim, najvažniji. Jer ako to izgubimo, ako izgubimo kontinuitet sa tom decom koja, čitali ste naslovne strane
i svedoci smo svakakvih tragedija, ali mislim da je u osnovi briga o porodici briga koja je najvažnija i najpreča. Kako ste se izborili sa pričom koja se zove škola? Svako dete je išlo u školu, svaki razred je trebalo opremiti knjigama, je tako? Pa dobijali su. Jel jesu dobijali? Dobijali su knjige, sveske, već kako... Mogu da napomenem još da nam dosta crkva pomaže i dan danas. I dan danas nam crkva dosta pomaže. Naš sveštenik Milan Vilenica, otac Branko i dalje još sledeći išli smo i na more. Ali to opet zavisi, kažem, od organizacija. Od volje pojedinca. Evo, moram da budem iskren, čak i stan u kome ste, ja mislim da je opet... Od Patrijaha Pavla, Veselina Boškovića. Ne na neki način, nego je bio gest koji je veliki i uzvišen, koji je, blago počevši, Patrija Pavle učinio i toj porodici. Najmanje što je moglo da se uradi je da se dodeli stan približno i adekvatan. On je nešto... Da, trosan. Ali opet tesan za silnu decu, posebno sad za unučiće, ali to mnogo bolje nego da nemate krov nad glavom. Sve akcije koje smo vodili su se opet svodile sporadično i od trenutka do trenutka. Ja mislim da ova žena i ova porodica ne zaslužuju da budu na neki način, čak mogu da kažem, i kažnjeni za to što su pre svega sebi napravili veliko zadovoljstvo, ali svima nama, morate priznati, mi sad vodimo bitku da nas ima makar za jednu običnu reprodukciju. I onda smo svedoci da već se po južnoj Srbiji, dole istočnoj Srbiji, gase sela i škole. Mi nemamo više dece za tu školu, a pričamo o svemu ostalim. Tako da, ajte da budemo malo vrlo realni, da budemo brzi, jer ove ženi sada skoro da i ne možemo možda konkretno da pomognemo koliko smo trebali. Hajmo mi da pričamo. Ali da na primjerima budući majke, jer kako vidite ovu ženu i ako se tu država nije pokazala, ajte da sledeće žene koje dođu na ovo mesto, nadam se da će ih biti, da zasluže da tim, jer mislim da nema veće uspeha odgajiti jedno dete. Kako ste doveli prvo dete, pre koliko godina? 17 i pol, sin ima 33 godine. 82. godine. Ja to sad vrlo svesno radim, ovo što radim. Sada pitam vas to zbog toga da vidimo kako je to. Nisu samo sada ljudi koji su na vlasti, oni su možda najmanje krivi. Ali ajmo da vidimo kako je to sistemski nije rađeno, eto, 3 decenije unazad. Znači, to nije sad problem ovog trenutka. Nego naprotiv problem koji se provlači 3 decenije, najmanje 3 decenije. To je ono kao što smo rekli, kako se odnosimo prema starim i nemoglim... Sad ćemo i tome. Kako se odnosimo prema mladoj deci i prema majkama koje su i trudnice, kasnije porodilje, tako će nam svi vratiti u životu. Ajmo sad ovako. Spremio sam jedan nimalo vesel prilog. A cela priča ide od toga da sam juče sasvim slučajno na jednom profilu, ne na jednom, nego na profilu gospođe Milke Milanović-Minić na Facebooku pogledao njeno obaveštenje koje dostaću ću da pročitam sada. 15. juni je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad starima. Danas je prilika da se podsjetimo na stare duševno obolele i intelektualno ometene osobe koje se nalaze u ustanovama socijalne zaštite rezidencijalnog tipa širom Srbije. Činjenica je da su mnogi od njih gotovo ceo život proveli u domovima itd. A onda idu i svedočanstva i onih ljudi koji su u kućama, ali jednako trpe, ne jednako, nego mnogo više i nekontrolisano trpe nasilje i često je to prikriveno velom tajni, samo zbog toga što ti ljudi nemaju snage, niti mogu, niti znaju kako i kome da se obrate u tom slučaju, u tim drastičnim slučajima. Ja očekujem uključenje i čućemo telefonom upravo gospođu Milovanović-Minić, koja je sama bila dugogodišnji direktor ustanova u tom smislu u Sremčici. Čućemo njeno dragoceno iskustvo, ali pre toga predlažem da pogledamo taj prilog. Evo, vidjet ćete kako to svi vi i svi mi, kako to nažalost može da izgleda. Uvati me za gršu, pa mi tuca glavu od fasadu kuće, od pločice, pa mi sve ovde zateklo i oko i to, mi sve ova strana i sad ne čujem na ovo uko, uopšte ne čujem. Nasilje nad starima je pojava o kojoj se retko govori, ali se ona sve češće događa. Svaki treći stari čovek imao je neko iskustvo sa nasiljem, bilo da su u pitanju zapostavljanje i uskraćivanje nege, ucenjivanje, vređanje ili fizičko maltretiranje.
Onda mi jednom gurnuo, sad nedavno, ovako me gurnuo na beton. Pala sam na leđa, udarila sam bubrega i sve ovo. Ova mi ruka godinu dana bila otečena. Najčešće biva vidljivo fizičko nasilje, što ne znači da ne postoji drugih oblika nasilja takođe. Međutim, fizičko nasilje nosi sa sobom ozbiljne rizike i tada nema mnogo dileme da li se obratiti za pomoć, odnosno najmanje dileme. Kada dođemo do saznanja o fizičkom nasilju, neretko to biva brutalno fizičko nasilje koje zahteva hitne reakcije. Stari ljudi su često zavisni od svoje porodice, nemaju drugi dom, nemaju nikoga da brine o njima, da ih izdržava i zato ostaju u kući i nastavljaju da trpe nasilje. Dok sam ja išla rada, kopam po njivama, on je ćuto. Nešto ne sam i ja malo novaca zaradim. Viš kad sam ja pala već s nogu, noge bole, ova je kost slomljena u kolenu i ja više nisam mogla da idem da radim. Ja ne mogu. I on kaže, kad ti nemaš nikoga primanja, nemaš da radiš, mene ne zanima ti, aj kod kuda ćeš, kaže meni. Pa ja kažem, ja nemam kuda. Ko će mene rekao prim, kad ja nemam novaca. I da idem, kad nemam nigdje nikoga, nemam od roda, sva rodbina pomrla, ostala ja. Najveći problem je što stari ne prijavljuju nasilje. Mnoga je sramota kada to dožive, mnoga je strah od svoje dece, mnogi su i u neznanju, u konfuziji, šta će da rade sa tim i kome će to da prijave. Mnogi ni ne znaju kome da idu da se obrate. Mi radimo na tome da ih ohrabrimo i da im kažemo, vi imate pravo da raspolažete svojom penzijom, vi imate pravo da živite u svom stanu, u svojoj kući, a ne da vam neko kaže, idi u dom i ti da ideš u dom mimo svoje volje. Veliki broj starih ljudi svakodnevno u svom domu trpi uvrede, zapostavljanje, ucene, pa čak i fizičko zlostavljanje. Nasilje nad starima je problem o kome se i dalje ne priča puno, jer se mali broj ljudi odvaži da ovu vrstu nasilja prijavi. Na liniji telefonskoj sada, ja tako, imamo gospođu Milku Milovanović-Minić. Vi ste i sami dugogodišnji bili na funkciji gde ste imali, ja tako, zbrinute stara lica u vašem domu u Senčici. Šta kažete? Tako je, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, želim, tako je, upravo u ustanovi za decu i mlade Sremčica kojom sam do skoro rukovodila, naravno, bio je veliki broj starih lica. S obzirom da smo obeležili Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad starima, svakako je to i prilika bila da se podsjetimo i da razgovaramo i mislimo na stare, duševno obolele, intelektualno ometene osobe koje se nalaze u ustanovama socijalne zaštite rezidencijalnog tipa širom Srbije. Činjenica je da su mnogi od njih gotovo ceo život proveli u domovima u kojima su dočekali i starost. I to povećava rizik od socijalne izolacije, a nedostatak kvalitetnih programa podrške usmerenih na očuvanje njihovog intelektualnog kapaciteta povećava i rizik od različitih oblika diskriminacije. Tako da nasilje nad ovim osobama je nedopustivo bilo gde da se nalaze, da li su oni u svojim porodicama ili u ustanovama socijalne zaštite, bez razlike. I naravno, odgovornost je na čitavom društvu, a posebno na profesionalcima u oblasti socijalne zaštite. Hvala vama na ovoj priči. I evo, pričali smo malo o natalitetu. Tu sa nama je gospođa koja je rodila 15 dece. I shvatili smo, evo, doktor Vanja i ja i svi mi, da sistem, da društvo nije pokazalo dovoljno brige za ovakve slučajeve. Međutim, evo, s druge strane, evo, gledamo slične priče. Ne, vi niste bili ovde, niste bili u situaciji da pogledate ovu dramatično, kako da kažem, reportažu koja je baš onako izazvala emocije. Imali smo prilike da čujemo svedočanstva tih ljudi koji su istrpeli to nasilje, starih ljudi, znate. Kako ste se vi, dok ste to radili, još uvijek ste tu aktivni, kako se borite, na koji sve načine bi možda društvo moglo da se izbori sa ovim? Pa, dok sam bila na čelu ustanove za decu i mlade Sremčica, trudila sam se da lično doprinesem kreiranju brojnih programa podrške socijalnom uključivanju ovih lica, pre svega sa idejom da se poveća njihova vidljivost u zajednici.
aktivnim učešćem u životu zajednice. Jer je to svakako i prilika da izbegnemo različite oblike diskriminacije, da oni budu vidljivi zajednici i da se naravno na taj način prevenira svaki oblik nasilja nad njima. Jer oni su svakako u riziku od različitih oblika diskriminacije i naravno nasilja kada se nalaze u ustanovama zatvorenog tipa. Integraciju smo ostvarivali kroz brojne kulturno-umetničke projekte, sportsko-rekreativne aktivnosti, zabavne aktivnosti. Ono što je izuzetno značajno je da je danas u Srbiji ustavom i zakonom zabranjena diskriminacija. Međutim, nažalost, većina naših građana je mišljenje da smo društvo u kome živimo diskriminatorno. Tako da, u kome živimo diskriminatorno, dakle, to društvo, ljudi se i dalje tako ponašaju prema različitim osetljivim grupama naših građana. Način da menjamo tu sliku, da utičemo na ponašanje naših sugrađana jesu upravo ovakvi projekti u kojima su osobe sa intelektualnom ometenošću, duševno bolele osobe, stare osobe, vidljive. Negde je naša i moralna i građanska obaveza da ne zatvaramo oči pred bilo kojim oblikom diskriminacije, već da diskriminaciju suzbijamo, posebno sada kada govorimo o diskriminaciji starijih, jer je to način da investiramo u sopstvenu kvalitetniju starost. Ovako, ja se slažem apsolutno sa svim ovim što ste rekli, ali to da menjamo svest, to nam očito ide malo teže, ne po pitanju samo ovog konkretnog slučaja, nego menjanje svesti za odlazak od lekara, menjanje odnosa bukvalno i prema životu i prema radu. Ali ono što možemo odmah i sada da uradimo je da promenimo uslove u kojima se nalaze te i takve osobe. Ja sam svedok, često sam govorio svojim prijateljima, ulažite, onima koji naravno mogu, ulažite u bolnice, u ustanove takve vrste, zato što ćete jednog dana doći u situaciju da će vam se možda žene, majke, sestre operisati, porađati, već šta. I stvarno je to tako. Sada kada sam svedok da se na izvestan način borim i da vodim jednu ličnu borbu za život i zdravlje svoga oca, često sam svedok i uslova i u bolnicama tipa Svetog Save, VMA, a onda i tih rehabilitacijnih centara Slankamena, Selters, Banje i ostale. Ja moram da vam kažem da je žalosno da u 21. veku još uvijek postoje sobe, recimo Svetog Save, koje nemaju klimu. To je nedopustivo. A nedopustivo je da meni jutros dežurna doktorka kaže da dve sestre bukvalno odgovaraju za preko 30 pacijenata, najtežih pacijenata trenutno u ovoj zemlji. To su stvari koje se rešavaju istog trenutka. Tu nema, može, ne može. Ne interesuje me zakon koji ne dozvoljava da se zaposle sestre. I ste tu, Milka? Znate šta, ja sam ubeđen, ne znam da li gospodin Milka će se složiti sigurno sa ovim, ja sam ubeđen da ako dođe neko koja pre svega ima dobru nameru i želju da pomogne. Ja znate, da se ne lažemo, situacija u zdravstvu može da se radikalno promeni za manje od mjesec dana. Upravo zbog toga što naše banke izgledaju kako izgledaju. Svaka banka na Novom Beogradu, gledajte, svuda po Srbiji izgleda kako izgleda. Reći će mi neko, pa tako izgledaju u svetu. Da, ali tako izgledaju banke i u svetu. Ali tamo bolnice i takve ustanove izgledaju isto kao banke. Šta nama treba još, osim ovakvih slučajeva, ja sam zapanjen ovim prilogom, da postoje čak deca i što je najgore, da ti stari ljudi uglavnom trpe nasilje od članova svoje porodice. Što je još užasujuće. Što te govori o nama. Znači, dajte da budemo vrlo lenivi. Kako odmah i konkretno možemo da pomognemo? Ja samo trenutak, ja se izvinjam. Doktore, samo trenutak. Milka Milovanović Minić, još uvijek ste tu, je li tako? Jesam, nešto tu sam, slušam vas pažljivo. I šta kažete, samo da čujem vaš komentar, da bismo na neki način završili ovu priču sa vama. Hvala vama na vašem iskustvu, ali kako komentarište ovo što je doktor Vanja Milošević rekao? Pa moram da se složim sa doktorom Miloševićem u tome da je najčešće ono što nas deli od postizanja kvalitetnijeg ambijenta za sve naše sugrađane, posebno kada govorimo o osetljivim kategorijama građana, samo dobra volja.
dobra volja i razumevanje problema. Mi ne možemo da zatvaramo oči pred očiglednim primerima loših uslova u ustanovama socijalne zaštite, u zdravstvenim ustanovama. Mi moramo zajedno da radimo na popravljanju tog ambijenta. Slažem se u potpunosti da je smanjen broj zaposlenih u ovim ustanovama, svakako polje rizika i za kvalitet pruženih usluga prema pacijentima, korisnicima usluga. Ono što možemo odmah i sad da radimo je da pričamo o tome. Moramo da otvaramo ove teške teme, ne treba stvari gurati pod tepih. Privlačenje donatorske podrške za konkretne projekte, znamo kako funkcionišemo i koliko je teško danas u Srbiji, ali moram da podelim sa vama svoje lično iskustvo dok sam rukovodila ustanovom za decu i mlade Sremčica, kada smo transparentnim radom otvorenošću prema zajednici privukli i značajnu donatorsku podršku koja je popravila uslove života, ambijent u samoj ustanovi, a samim tim doprinela većoj vidljivosti ovih ljudi u zajednici i naravno to je i prilika da zajedno kontrolišemo kvalitet usluga i da preveniramo moguće oblike diskriminacije i nasilja nad ovim osobama. Hvala vam puno na uključenju i na ovoj priči. Imat ćemo prilike da se družimo ovde za ovim stolom. Naravno, još jednom puno pozdrava odavde iz studija naše televizije i hvala vam na ovoj priči i na ovoj podršci. Šta kažete vi, doktore? Hvala još jednom. Evo, u principu se svi slažemo da treba nešto odmah... Teške teme, kažu. Otvaramo teške teme. Znate šta, ali i kad otvorite neku tešku temu, morate i da završite s njom. Ne može stalno teška tema da bude 30 godina neulaganje u žene koje rađuju, 30 godina da nam ustanove tipa Svetog Save, ne znam, zdravstvenih ustanova, rehabilitacionih centara, liče kako liče, a da nam banke liče kako liče. Mislim, nemam lično ništa protiv banaka. Ja sam čovjek koji ima sve u životu. Osim to da ne mogu možda sad konkretno da pomognem, a mislim da može da se pomogne. Mislim da se pomože. I svako drugi ko kaže da ne može, mislim da tu laže, upravo zbog toga što ono što nama treba sada je da sistemski rešimo da ni jedna bolnica, ni jedna zdravstveni centar, ni jedan dom zdravlja, ni jedna predškolska ustanova ne zavisi od dobre volje pojedinaca i od donatorskih akcija, nego da to bude sistemski, da se na nivou države zna, ako ta Brečevo banka uzima 4% na neke kredite, da će 1% tih banaka ići na bolnice, zato što su svi oni u situaciji da će jednog dana biti korisnici tih usluga, bolničkih, rehabilitacijnih, već koji... To su stvari koje se rešavaju 15 dana, gospodine Pavliću. Sad vidite što smo zvanični, zato što su ovo zvanične stvari. Ovo su stvari koje se rešavaju, znate, ne može niko da me ubedi da nama treba da otvaramo, ne znam, i uzimamo pare za neke mostove, tunele koji god da nam trebaju. A mostno treba prvo bolnice da liče kako liče. Pa gledajte kako nam urgentni centar liči. Najvažnije i najteže ustanova u kliničkom, u zdravstvenom sistemu Srbije. Verujte mi, duše gubka da uđete u 2 ujutro. Puna. Svako će jednog dana doći u situaciju da bude korisnik tih usluga u urgentnom centru. Kako nam liče te velike bolnice. A da ne pričamo o domovima zdravlja i malim ambulantama po selima. Neretko su situacije da liče na, neću da kažem nešto ružno, ali na bolnici iz partizanskih uslova. I sad smo mi, znate, treba se pogledati u ogledalu, sad smo sve uspeli da rešimo, da napravimo most na Adi, da napravimo autoput, a ne možemo da napravimo ono što je najosnovno. Doktore, sećate se izjave premijera koja je izazvala podsmeh određenih ljudi ili krugova, kada je rekao da će obići sve toalete po školama i po zdravstvenim ustanovama i da će lično se založiti da to sa nije da. Znate što je... Onda su rekli, ha, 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 vidi ga što piče. Znate što je najgore, da su se ti isti WC-i zaključavali u domu zdravlja na Zvezdari, da ne bi ti isti naši korisnici došli u situaciju da, ne znam, nemaju toaletni papir, da nema... Dotle smo došli i to je... To su stvari koje su rešive za 15 minuta. Ajte vi, izvolite. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Znate šta, ja bih htjela da pričam o nasilju nad starima, ali ne bih se predstavila pošto se plašim posledica, jel može tako? Može, naravno, kako da ne, samo zašto se plašite? Pa zato što, pošto sam ja u komšiluku, a imam slučaj, gledam stalno i to me toliko, ne znam kako da vam kažem, strašno je gledati, na primjer, da staru ženu od 88 godina unuk, na primjer, zaključa u kupatilo i slomi je ključ, pa onda ona zove u pomoć. Onda vi da li da pomognete ili ne, ali ona neće to da prijavi,
jer znam sigurno, pošto, eto, unuk joj je ostao od sina i jedino što ima i eto tako. A čega se vi plašite? Plašite se tog malog nasilnika? Da, da, da. I uopšte svi član, mislim, svi ukućani tu koji žive, jednostavno babu, šta ja znam, ne pomažu, jednostavno tako su je odbacili. I ste razmišljali o tome da uputite anoniman poziv bilo kome? Da kažete tu i tu se nalazi ta i ta situacija, ta i ta žena koja trpi ogromno nasilje, starica 88 godina, da je na taj način nekako pomognemo? Znate šta, ja bi i ovako pomogla, ali ono prosto, znate, kad neko, da je ona sama, sve bi bilo drugačije, ali... Tako da ja jednostavno ne znam, da li postoji neki telefon gde bi ja mogla da pozovem... Evo, doktore, molim vas neki savjet. Apsolutno vas ne osuđujem zato što se plašite, jer je to opet sistemska greška. Vi prosto da ne znate ni kome da se obratite. Evo, ja sam bio sve dok juče da me pozvala jedna divna komšinica da mi javi ne tako lepu vest da su neki klinci ili klinci obesni polomili mi jedan prozor. Ja sam rekao, pa dajte prijavite, jer sad nisu situacije. On rekla, molim vas, doktor, radite to vi, jer se ja plašim reakcije tih, oni će videti da sam vas ja zvala. Mislim, svakodnevno da ne zabijamo glavu u pesak i da se ne pravimo ludim. Svi smo svedoci toga. Ja vas apsolutno ne osuđujem zbog toga. Prosto treba da postoji ovo što je rekao Neša, sistemski rješenje tog problema, da postoji telefon gde vi možete sa punim poverenjem da date svoje podatke, da znate da to neće biti zloupotrebljeno. Znači, treba da vratimo poverenje i u policiju, i u pravosuđe, i u sve prosto poluge ovog sistema, jer plašim se da nekako gubimo kontakt, gubimo nekakvu borbu sa osnovnim stvarima. Eto. Samo da vas pitam, vi iz Beograda zovete? Iz Zemuna. Iz Zemuna, znači to je nekako tu, kažem, zanima me to zbog toga što da znamo koji deo grada makar je u pitanju. Ali hvala vam uopšte što ste našli snage i smogli snage da pričamo o tome. Zamislite koliko je to babi teško, babi koja doživlja torturu i nasilje svog unuka. I to je, nažalost, sve češće. Jeste tu još uvijek? Jesam. Ništa, hvala vam. Hvala vam što ste to podelili sa nama. Eto, moj savjet je da, eto, vratite se telefona pa možda nekako da javite nekome. Znate, kad sam ja sad pričao i to ministarstvo briga o porodici, briga. Znate, mi plašim se da, znate, ono selo gori je baba sa češća. Po sistemu rešava neke velike, krupne priče i probleme, a ono osnovu šta se dešava. Znači, baba doživljava nasilje od svog unuka. Ne od nekog sa strane. Nekog koga verovatno i podiže i koga hrani. Znači, tu je društvo zakazalo da tom unuku nije ubacilo te osnovne vrednosti. Ivo, šta vi kažete? Strašno. Mislim, ja sam pored mojih 15 dece, zna i Vanja, majku čuvala, koja je bila sa mnom, preminula je. Vanja je bio očevidac, bio je, zna sve što sam preživjela i požar da smo imali. I tad je ona bila uz nas. Majka. Majka. Ali ste se zadužili na pravi način. Pa ja sam. Ona je imala vašu brigu, vašu negu. Da, i brigu moje dece. Oni su je voljeli, dan danas plaču za njom. Čak Petar, kojeg je Vanja dočekao na njegovu slavu, kaže, baku su pokvarili lekari. Pa zato što je baka umrla, ona je bila kod lekara i vratila se kući i on sam u njegovoj glavi da je to. Lekari je pokvarila. Kaže baka, ja sam inače imao zadovoljstvo da sa 12, 13, 14 i 15 detetom, tako da porađam gospođu. To je bila stvarno privilegija, jer to kako se Mira porađala, ja bih volao da jednog dana bude da uđe u naše udžbenike. I to uglavnom, kad su neki veliki datumi, sećam se, jedno je bila baš moja slava. Da, pa to je Petar rođen naša. Ali je zadovoljstvo bilo stvarno moje. A poznajući celu tu porodicu i baku koja je bila jako bistro guma, ali eto, bila srećna zato što je rasla uz te unuke. Ja mislim da ona doživjela i praunuke, ili nije? Pa, jeste. Jeste, znači nema veće njene sreće. I što je najvažnije, bila okružena sa puno ljubavi i pažnje. To je najvažnije. To je ono što mi možemo, što ne zavisi ni od koga. To, da li imamo ili nemamo, je jedno pitanje. Ali to, da li imamo brigu
i pažnju i lepu reč za nekog, e, to zavisi od nas. Ja upravo to kažem, u ovim našim bolnicama, ja sam ubeđen i to moram javno da kažem, 90% lekara i sestara i tehničara je stvarno požrtvovano. I ja neću da pada ljaga na njih. Ima osoba, i to ne treba kritiku, koje nemaju ni zrkve neke empatije, neke potrebe da saučestvuju u bolu, da pretpostavlja da ta osoba može da bude njihova majka, njihov otac, njihova sestra. To da nemate ni trunke sa osjećajnosti, to najviše boli pacijent. Mi smo to često pričali. Pacijent može da ti oprosti da si pogrešio u dijagnozi, ali ako osjeti kod tebe da imaš brigu o njem, to je najvažnije. Ili da vam kažem nešto, žalosno što je tako, puno lekara je ušlo u medicinu kao neostvarene ličnosti i misle da se ostvare. Ja imam sve u životu, ništa mi ne treba u životu, ništa. Sve mi treba da vidim ovako fine, drage osobe, da mi otac poživi. Ne može stvarno baš nikome da kupi ničem. Ali me tišti to što lekari robuju još uvijek materijalnim stvarima. Znate, pre rata su lekari uglavnom mogli na medicinu išli bogati ljudi. Znate zbog čega? Da ne bi mogu niko da ih potkupi. Oni su se predavali poslu, nema ništa uzvišenije na svetu nego pomagati nekom. I za to dobiti hvala. Ne kaže se ponekad nepretencijno da smo mi bogovi na zemlji. Pa to izneveriti je najgora stvar. To da li ćete izaći sutra u novine, izaći na loš glas, pa to više nikog ne boli. Sam pričao da je 60. godina kada uđe lekar na stadionu Nikšića, Sutjesku Nikšiću, ceo stadion ustao i aplaudirao lekarima. Ništa se nije promijenilo, 40 godina sada vi imate pune stupce novina i ovakvih i onakvih priča. Tu smo sami krivi, a to je ono što ne pokazujemo tu empatiju, potrebu da nekom pomognemo, a da to ne mora da košta ništa. Automoto Savez Srbije, vraćamo se u studiju. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema rečima meteorologa, još danas su moguće povremene nestabilne vremenske prilike u pojedinim krajevima Srbije, međutim već od sutra ulazimo u period sa pravim letnjim temperaturama koje će u pojedinim krajevima Srbije u najtoplijem delu dana biti i iznad 32. podeoka. Početak letnjeg raspusta za osnovce na neki način nagoveštava i početak letnje turističke sezone. Prekontrolišite ispravnost vozila, a ukoliko putujete u inostranstvo, na vreme pribavite važeća međunarodna dokumenta koja su vam potrebna za zemlju u koju putujete. Na državnim putevima prvog i drugog reda van većih gradova vozače očekuje umeren intenzitet saobraćaja i dobra prohodnost bez zadržavanja na naplatnim rampama, ali sa velikim brojem deonica na kojima je zbog radova izmenjen režim saobraćaja. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, sutra od 9 do 17 časova na obilaznici oko Beograda izvodit će se radovi na održavanju opreme tunela Straževica, a radovi će se izvoditi van kolovoza bez obustava saobraćaja i bit će obezbeđeni adekvatnom privremenom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Danas počinju radovi na košenju trave u srednjem pojasu od petlje Dobanovci do petlje T6 u oba smera. Radovi će se izvoditi u pokretu u preticajnoj saobraćajnoj traci, koja će na tom delu u zoni radova biti zatvorena za saobraćaj. Sa radovima treba računati i na putu od Topole ka Donjoj Šatornji. Ima ih i na Ibarskoj magistrali od Užica ka Zlatiboru, na delu između Požege i Užica, kao i između Konjevića i Čačka. Do 17. juna nije predviđeno zatvaranje puta kod Staničenja zbog radova na istočnom kraku koridora 10 između Niša i Pirota, a na našim graničnim prelazima, prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, trenutno se za putnička vozila zadržavanja kreću u intervalima od 15 do 20 minuta. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 88 saobraćajnih nezgoda, u kojima su 54 osobe teže i lakše povređene, a nažalost dve osobe su smrtno stradale. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis počinje radove na ojačanju konstrukcije na 7. i 8. nivou garaže Masarikova. Objekat će zbog sanacije raditi smanjenim kapacitetom, a u toku je i zamena postojećeg i ugradnja novog lifta koja će biti završena do kraja juna. Pred nama je još jedna letnja turistička sezona, pa ukoliko planirate putovanje, podsjećamo da veliki broj korisnih informacija možete dobiti pozivanjem broja 1987, a također možete posjetiti naš sajt amss.org.rs. Svim vozačima želimo srećan put.
Doktore, za kraj, ovde imamo zaista svetao primer kako jedna žena može da pomogne i društvu, i sebi, i svima nama, i jednostavno zaista svaka čast i sve čestitke u tom smislu. Međutim, sa nekog stručnog aspekta, koliko je... Da li postoji ikakav rizik za zdravlje tako? Ne, ozbiljno pitanje. Ne, odlično pitanje, zato što smo često svedoci da zabluda da je trudnoća rizično stanje za ženu. Ne, žena je onoliko zdrava koliko puta čak bude u drugom stanju. Jer mnoge bolesti tipa karcinoma grlića, karcinoma jajnika, pre svega karcinom dojke, su češće kod žena, i to je nauka dokazala, kod žena koje nisu radile, nego koje su radile. Ali žena je u osnovi biće koje je spremno, pripremljeno i koje postoji baš da bi se reprodukovalo. I najvažnija stvar kod žene, osim tog fizičkog zdravlja koje ima, zbog tog blagostanja dojeći dete, imajući dete, te žene su i pre svega psihički mnogo zdravije nego ove druge. Tako da je moj savjet, evo... Nisam doju. Nažalost, nije i mogla, jer je to već sada rezultat nekih drugih nečeg, ali je u osnovi žena koja je zdrava. Imate li kakvih problema zdravstvenih, Miro? Nema. Osim što ćemo obećamo zube da vam sve ćemo sredimo. Ma dobro, zube moram. To ćemo ja i nešto da... To ima neke... E, dobro, znate, količina mleka, količina kalcija, prolaktina, svega. Ali žene i fizički, psihički zdrava. To smo zaključili. I drago nam je bilo da si bila naša gošća. Evo, zajedno. Naša, bravo, bravo, bravo. Zahvaljujemo ti se još jednom, jer ja znam koliko je teško sad izvući se iz one kuće na sat vremena. Evo, ja obećam, ja vas vraćam kući. Hvala. Doktore, hvala, hvala, hvala. Zadovoljstvo je bilo moje. Ajte, ako imate neki ovako svetao primjer, gde god da ste, od Perta do Kalgarije, do ne znam, Kanade, do Ohaja u Americi, u ovim našim prostorima, javite nam, bilo bi divno da čujemo da li postoji još... Ja ne znam za ženu, iskreno, evo, 22-23 godine sam specijalista, ne znam za ženu koja se porodila 15 puta. Evo, ja bih volio da pokrijemo čak inicijativu, da se malo javljaju te žene. Čitao sam po novinama 10, 9, 11, ali svako nam je dete drago, ali bih volio da se prosto javljaju takve žene, da ne misle, znate šta sam još stekao utisak, da je kao sramota imati puno dece. I ona je evo često bila svedok, možda i svoje skromnosti neće da sada kaže, često je bila, nailazila od samih žena na izvesnu dozu, ne mogu da kaže možda i prezrenja, ali neke doze kao iznenađenja, sujet, pa reći vam ono iskreno, zašto toliko? Šta su rekli? Sad je malo i sramota da kažem, radite samo one stvari i pravite, rađate decu. A žena nije htjela da nijedno dete abortira, ta sva deca su rođene iz ljubavi. A koja je ona priča, posebna priča, hvala vama zaista. Hvala i vama na pozivu. Ovo je bila možda najlepša naša emisija. Ovo je možda bila najlepša, ali ja verujem, imali smo ovako i drastičnih tih priča. Da, sećate se. Tako je, bravo. Vama hvala što ste danas bili sa nama, sutra ćemo se naravno ponovo družiti. Doktore, jedno čeka da nastavimo ovu priču i nadam se, eto, mi često kažemo, jedno grobno mesto da ostane prazno kod gospodina Baltića. Pa je dosta. Mi smo napravili veliki posao. Hvala još jednom i vama što ste danas bili sa nama. Prijatno.